Trenutno ne. Trenutno ono što me ophrvalo je u stvari ova izložba i potpuno me proželo. Ono što sam imala u fokusu proteklih nekoliko godina i to nisam nikako izvela, a to je u stvari tema kuće i doma. I to je sad na poziv Milice Tomić. Ja sam u stvari gostovala u Gracu na Arhitektonskom fakultetu, na odseku za savremenu umetnost, gde sam zapravo radila radionicu, jednosemestralnu radionicu sa studentima na tu temu. I tu je, mislim, onako, kroz njihove živote, njihov angažman umetnički, uslovno rečeno umetnički, budući da, kažem, oni su studenti, još su studenti arhitekture, oni su podelili sa celom grupom zapravo svoje iskustva i načine viđenja doma i kuće. I na neki način je to nešto što je možda čak i iscrpelo, mada to je neiscrpna tema, ali to je takođe jedno bavljanje nečim što je krajnje privatan prostor, koji svakako ima veze sa pandemijom, gde smo mi u stvari bili zatvoreni u kući, u domu, u ograničenom prostoru, koji je od one moja kućica Slobodica je postala moja kućica zatvor. I ta cela dinamika je u stvari veoma uzbudljiva. U tom smislu to je takođe jedan prostor koji sam dotakla, ali na jedan sasvim drugačiji način, koji nisam uopšte očekivala, nisam nagoveštavala, prosto složile su se kockice, pa je to tako i ispalo. Tako da, eto, to je nešto što je nedavno bilo, a za dalje, vidjet ćemo, ne znam, trenutno nemam zaista sad nekakvu jasnu putanju.